Pevač narodne muzike Zoran Kalezić preminuo je u 73. godini posle duge teške bolesti. On se dugo borio sa obokom bolešću, o svojoj životnoj bitki otvoreno je govorio. U jednom od poslednjih intervjua ispričao je da osjeća da mu se bliži kraj i da će se uskoro pridružiti svom najboljem prijatelju, kumu i kolegi, Tomi Zdravkoviću. Folk pevač se od kraja prošle godine borio s karcinomom pluća. Bio je svestan da se radi o podmukle bolesti koja u svakom momentu može da uznapreduje. Sve češće se seća pokojnog kuma Tome Zdravkovića koji je preminuo od raka prostate. Kada sam polako krenuo na put ka mom kumu Tomi, uskoro ćemo se sresti, ali imam još nešto da uradim do tad. Čekam koncert u domu sindikata da još jednom čujem note koje sve organe vraćaju na pravo mesto. Imam potrebu da još jednom vidim sve te ljude u publici, pričao je Kalezić u jednoj emisiji Iskreno i kroz suze. On se prisjetio kako mu je Zdravković ukazao čast da mu upravo on održi govor na sahrani. Toma je neshvaćena duša, nije hteo da bude rob principa. Nije pristajao da živi kako drugi hoće.